Ćao ljudi, dobrodošli u još jedan unboxing video. Nisam ih imao mnogo, mislim da sam unboxing radio samo za joystick jedan koji sam kupio, a danas radimo za ovaj miš King Pro koji sam dobio od Computerlanda. Daćemo ga na giveaway 12. septembra na mom YouTube kanalu ovde, dakle bacite samo subscribe, budite 12. oktobra, 12. september je prošlo. 28. septembra dajemo ovu mehaničku tastaturu Kumara. Ovo su suštini tebra Kalašnjikov mehaničkih tastatura. Ja sam imao dve do sada, jedno sam polio vodom i dalje radi. Bukvalno je neuništiva, najjača tastatura i kad ima preko, ne znam, 30.000 petica na Amazonu, eBayu i sličnim sajtovima. Možda je ono kao, znaš tebra da kad kupiš da će ti traje. Jednostavno basic TKL tastatura, tako da možete da osvojite ovde 28. septembra, to je ove nedelje sad, odnosno sad u nedelju. A da vidimo šta se nalazi u ovom, kako se zove, u ovom ovde paketiću. Dakle, čekaj da vidimo šta kaže prvo. Znači, King Pro Wireless Ultra Lightweight eSports Grade Gaming Mouse i liči mi dosta na G Pro Super Light koji sam imao par godina, tako da ću moći da ga uporedim sa ovim. Ima žičnu konekciju 2.4 GHz i Bluetooth konekciju. Kaže High Precision Optical Sensor 3395, to ne znam šta, iskreno ne razumijem se u senzora, nisam neki miš fanatik, mene samo zanima oblik miša, da li mogu da li mi prija za ruku. Imam manje šake, tako da ću davati review za nekoga koji ima recimo manje šake, manje ka srednjim, ne znam sad, nemam tu metar, ali nekih 17 cm mi je dužina šake. Otprilike, tako da ako već gledate miš za sebe, možda bi ovo bilo neki srednji, manji ka srednjem mišu, čini mi se, vidjet ćemo. Kaže skin friendly finish, ultra lightweight i 5 dugmića, 5 godina garancije i 49 grama. Vidimo što ima unutra. Ima ovdje neki plastično čudo i op, tu se nalazi miš, ovo je USB i ovo je receiver za USB. Znači vidimo kako to izgleda. Aha, ovdje je USB-C, ovdje je USB-A, receiver se kači na USB-A, a kabel pretpostavljam na USB-C. Napravili su stavili svoj branding, naravno, čekaj da imamo da se Red Dragon, na toga. Svuda ima njihov branding, bukvalno. Ja mislim da mi je ovo flagship miš kao za, da li ću uhvatiti svetlo, hoću. Ovo je prilično standardno, sada već za gomilu wireless miševa. Ja ga neću igrati na 2.4 GHz konekciji, zato što cedi dosta bateriju, a ne igram više pod sačine, niti da mi je to važno. Mislim, Bluetooth konekcije su prilično dobre danas. Verujem da fantastično radi, mislim 2.4, sve što je 2.4 radi fantastično, samo jede bateriju. Neću testirati ovo jednu nedelju dana pre nego što ga vratim u kutiju i stavim na giveaway. Također dobijamo miš koja je Red Dragon, ima također svoj brand, ovo je miš, bože, kabel za taj adapter. On ima već ovo čudo ovde da se zakači. Kao što vidite, standardni je njihov USB. Kabel je jako lep, mekan je, nisam očekivao iskreno ovakav kabel. Jako lep, mekan, braided kabel, ne znam koliko se to vidi. Čudno mi je svetlo ovde, ne mogu nekako da, nema ni veze. I USB-C koji se spaja na ovaj adapterčić. Sad da izvučemo miš. On je ovako u kesici, stiže. Je baš lepo da se ne ugrebe. To je u principu, pa da, jako liči na, čak i šupalj ovde točkić da smanje, jako je lagan, verovatno ima 49 grama, ja nemam ovde vagicu da ga merim. Da vidite sa svih strana. Ima malo jače dupe možda, čekaj da im samo da uporedim.
Dobro, nije sličan je. Zapravo, ako ga stavimo pored ovog 305-ice, malo je duži. Možda za par... Sklonim ovo. Za par milimetara. Stopulimo Bluetooth da vidimo da mogu da ga spojim na... Mogu da ga spojim odmah na komp. Strava. Znači ne treba vam ništa ako hoćete da idete preko Bluetootha, ako već imate na laptopu ili kako se zove, vidite dole ima ove slajdere. Ja sam ga već otvorio jednom, zajebao sam se, obrisao sam snimak pa sad otvaram opet, pravim se da je ovo sve iz početka. Slajderi su fini, dole možete da prebacite na Bluetooth, off i 2.4 GHz konekciju, kao što vidite, ja sam stavio na Bluetooth. I ovdje je DPI dugme. Mogli su ga staviti ovdje iskreno, pogotovo ako je dugme koje možda se programira i onda bi tehnički imali još jedno dugme gore. To je jedina stvar koja mi se ne sviđa. Jako je lagan. Ne znam da li čujete klikove. Šta sam stisnuo? Spojio sam ga na kompi. Čekaj da stavimo ovo negdje ovdje. Ne čuje se klikove, mislim na snimku uopšte. No dobro, jako je lagan, lepo leži u ruci, čak i meni koji imam manju šaku. Samo da im nešto. Sad, ja držim klo hvat i onda mi malo smeta ova guzica ovde. Neko ko ima veću šaku možda bi im odgovaralo, ali je taman zapravo za neko, možda ako bi držao palm grip ili tako nešto. Samo da ga isključim da ne stisnem opet nešto. Palac mi leže tačno na ova dva klika i ono što je najbitnije zapravo, što je senzor, kada uhvatite miš, ne znam koliko ljudi to gleda, ali senzor je u ravni sa palcem. Rekao ovako. Zašto je to važno? Zato što generalno kako igrate pucačine i ako hoćete mišem levo desno ovako da mašete, kada nišanite, ako je senzor više ovdje gore, često će vam aim imati malo zaobljenje ovako. Neće biti ravno levo desno. Tako da meni zapravo ovaj miš paše za ruku. Jedino mi je to je sad već lična preferencija, taj oblik malo što je gore ima guzicu, ali je opet prilično nizak. Kapiram da ću za nedelju dana već znati kako se zove, koliko mi zapravo odgovara. Igrat ću se njim naredne nedelje. Tako da vam mogu reći utiske. Scroll je lagan. Mislim, vrti se, ne osjeća se bukvalno. Deluje ok, bukvalno mi deluje kao njihova zamisao ovog G Pro-a. Sad vidjet ćemo kako to radi. Nažalost, ja ne igram pucačine više mišem. Prošao sam skroz na joystick što se tiče pucačina. Zapravo većina igara jednostavno mi je udobnije, navikao sam, naučio sam. Ali... da, testirat ćemo ga u WoW-u. Tako da vidimo se na sljedećem streamu. Banite u nedelju na giveaway, ko hoće da osvoji tastaturu. A za par nedelja dajemo i ovaj miš. Tamo ću moći da vam sumiram utiske, da vam kažem uživo šta mislim o njemu. Budite mi dobro ljudi, bacite like, šerujte, subscribeujte se i lep pozdrav. Ćao!